Jelka Kašiković, iako u devetoj deceniji života, sama uzgaja cveće i sa puno ljubavi se brine o njemu. Kuća u kojoj živi prepoznatljiva je po raskošnim bojama u škatli koje krase balkone. Dvorište porodice Kašiković uvek je bilo puno cveća, zbog kojeg se išlo čak i u inostranstvo. Bila sam u Holandiji na sajmu cveća, pa smo tamo kupovali, donosila sam cveća. Imam tu bašče koje rano procveta, pa je prvo ono cvet rano procveta i bude fino. I tako, pa ljubima sam velikih cveća. I kad sam mala bila devojčica, ja sam vas, da što kaže, nosila, pa sam, nije bilo ovako ruža i to, ali je bio neki bituran i povratić, ali to je u mene uvijek puni prozori bili. Komši i prijatelji znaju da Jelka voli cveće i da rado deli pelcere. Ovo uzimaju još kako, a evo ovaj lijanderi, ovi što su lijanderi, ima i ovdje lijanderi za mene, ovaj što cvetali tamo do ulice, što ima što cveta. Jao, jel mogu da dobijem pelcer, jel mogu da im pelcer, oni presađaju. Neka dođe, kaže, primila sam mi se dva pelcera, pa sam dala sestri, dala sam drugome, a ja volim da dam pelcere. Na konkurs za najlepšu baštu Jelku je prijavila njena unuka Marija, koja kaže da je motiv bio da dvorište o kojem brine njena 83-godišnja baka treba da vide i drugi. Smatram da je ova titula njena višegodišnjeg truda, jer zaista toliko napora je uloženo ovo i mislim da je zasluženo da svi vide. Baka ne voli puno da je pomažem, zato što ona kaže da će mu je pomagati kada ona ostari, ali volim da je pomažem kada ona, na primjer, otputuje na par dana, ona prvo ugovori ko će zalivati cveće, pa tek onda putovanje ugovori. Jelka nas iz svog dvorišta ispratila kako dolikuje nekome ko voli cveće. Pri odlasku, za uspomenu nam je poklonila pelcer.